Mlađi brat našeg reprezentativca, Nemanje Gudelja, Dragiša Gudelje, srušio se u jednom momentu i bez svesti je bio 5 minuta. Zbog čega sportisti kolabiraju na terenu? Da li je problem srce ili nešto drugo? Koliko na zdravlje profesionalnih sportista utiče i sam broj utakmica tokom jedne sezone i kako izbeći te nemile scene? Gost ovog jutra jeste doktor Momčilo Moma Jakoljević, dobro poznati hirurg i lekar. Dobro jutro, hvala mnogo što ste danas izdvojili vreme. Hvala vam. I evo piše i u novinama i takođe već od kad se desio ovaj događaj da se Dragiša Gudelj srušio i da je bio bez svesti. Kako ste vi videli ta dešavanja? Kako vam je delovalo to? Pa vidio sam isto kao i svi. Spasta ga je, kako ste malo pre rekli, da je bio 3-5 minuta, već je to... Da, evo baš i mediji prenose 300 sekundi, 5 minuta bez svesti. Da, mnogi ne... Već je to, kažem, u poslednjem sekundu, da kažem, to je već... Klinička smrt za to vreme je bila. Koliko je moguće da čovek bude bez rada srca, bez kiseonika, a da ne bude... Pa minut, dva, pet je već kraj. Šta nastaje nakon 5 minuta? Pa nemate, srčani mišić ne radi, krv ne cirkuliše, mozak nema kiseonika, organizam nema kiseonika, hipoksija i sistemski čovek više nema kiseonika, nema krvi, ne možda živiti. E sada, sećamo se situacije sa svetskog prvenstva, futbaler Danske je Eriksen također kolabirao na terenu. U čemu je problem? Uzroka ima mnogo, to nije moje, to će ovi reći na kraju, ali šta sve možda bude? Ovog mladog momka, hvala Bogu, spasla ga mladost, kondicija koju imao ranije i spasla ga fenomenalna reakcija eminentnih stručnih lekara koji se tu zadesili. Moglo je da ne bude kvalitetnih. Tu su jako bitni u medicini koji ja izuzetno poštujem, anestezijolozi i kardiolozi kad se radi reanimacija. E sad, ranije je bilo pre 20-30 godina da obavezan sistematski pregled sportista bude na 12 meseci, što je sad davno prelazio. Sad koliko ja znam u Fudbalskom savezu i kod drugim savezima, kako ko, zavisi od enormno koliko je naporan taj sport. Ne isto sto ni tenis i i hokej, i futbal, i košarka, i atletika, znate, da su veći napori, planinarenja, znate, ima sve svoje propise. I sad je, ranije bilo ne znam koliko utakmica, sad je to duplo više, enormni su napori, po meni bi trebalo sistematski pregled da budu i na 4 meseca, 3,5 dana. A koliko često se vrše pregled? Eto vi kao neko iskusan u sportu. To je ono što je obavezno. Veliki je period godinu dana. Neko može da dobije Coxsackie virus. Evo sad je, mogu da kažem, se zna, u sred sezone mlad momak, naš košarkaš, dobio monuklozu. To je virusno obolenje, mora da pauzira 3-5 meseci. Tako dalje. U hodu, jako je bitno da uz ekipu, ozbiljne ekipe, ali nemaju svi uslova da to, bude iskusan lekar koji će da sluškuje. Ako je prehlađen duže od 3-4 dana, ako je malaksa, ako teže diše, ako se više znoji, to su sve simptomi da mora brzo da se reaguje. Ali i sportisti su mladi i hrabri. Konkretno, ne znam ja, ali moje mišljenje, mnogi se koji su tako doživjeli neku nesreću, da kažem, pa se izvukli, mora da ima neki signala, mora da se taj igrač nešto zamarao, malo kraći dah, malo se zamarao, pa je kar, ma to, desilo se, idem dalje, ja ću, to imam snage i to je samo, pa. E sad, tu treba da se radi i ultrazvuk srca i test opterećenja i kod njega i kad se sve završi, čak i koronarografija da se vide s kontrastom krvni sudovi. To će sve lekari, to je Španija vrhunska zemlja po medicini, da završi. E sada, koliko je moguće da, eto, to je profesionalni sport, to su ljudi koji se profesionalno bave sportom, da li je moguće da nemaju dovoljno dobru zdravstvenu negu, dovoljno dobre preglede? Imaju zdravstvenu negu, ali kažem... I da li je moguće da se nešto dogodi što se ne vidi na regularnom pregledu, a onda dve nedelje kasnije? To je osluškivanje. Meni, ako je igrač, ja sam dugo u Partizanu, Košarci, tu se sjajno radi, imamo stručni štab, lepo se rađuje i uopšte. Da ne hvalim sad Partizan, ima i Zvezda i mnogi klubovi imaju. Mora da se osluškuje da živite sa njima. Ako je prehlađen, ako ima temperatura, ako je naglo malaksa, odmah se vadi da se vidi u čemu, uzima se laboratorijske analize. Primera radi sad, da vas ne davim. Krvna slika možda bude 5 miliona, a da gvožđe bude 3 i 4.
a ja mogu da imam krvnu sliku 4 miliona mi gvožđe bude 20, imam bolju krvnu sliku od vas. Znači, bitno je gvožđe, hemoglobin, stanje bubrega, stanje pankreasa, jetre, opšte ta jedna biohemijski presek, analiza. Jel se radi analiza, ta biohemijska analiza, analiza svaki put na svakom pregledu? Kako da ne, da, da. A jedan, oni testovi opterećenja, to da, stalno vidimo? Da, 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 pa evo, lepo, lepo radi, najbolje radi institut za sportsku medicinu u Košnjaku. Znači. Tu se radi ultrazvuk trsta i srca i test opterećenja se radi, sve laboratorijske nalaze, uzima se anamneza i tako dalje. I to je sad danas. Kod neko kad meni kaže ima bol u grudima, ja ga prosledim kod kardiola, kaže imam EKG od prošle godine, to možda baciš. Eto, to je to. Znači, iz dana u dan situacija menja. Znači, mora sportista da osluškuje sam sebe i mora i lekar koji je tu ili kondicioni trener jako bitan da posmatra i da signalizira. E sada, koliko se dešava da sportista dođe i kaže, doktore, eto, da li ste imali slučajeve? Znate da svi zanemarimo. I sami ste rekli, ja nešto malo nastavit ću dalje. Jel zanemaruju sportisti nekad? Da, oni su hrabri. Boli me ovo, naš žiga me ovo, važna utakmica. Disaću, moriću se, daću sve o sebe, ima snage, proći će i, znate, i to bude problem. Da, da, da. Ne mogu svi da imaju kompjuter taj za... E sada, jedan slučaj, eto recimo u Košici, vi ste pomenuli košarkaški klub i Partizan i Crvena zvezda i ostali košarkaški klubovi koji igraju u Euroligu, imaju utakmice domaća liga, recimo eto danas, sutra putuju, preko sutra utakmice Euroliga, pa se vraćaju nas. Da li i taj tempo utiče na... Kako da ne. Ako taj tempo utiče, bitan je, ne mislim sad da me pogrešno neko ne smetio slučaj, bitan je i sportski život van terena. Ne može neko da se bavi nekim još da igra fudbal sa društvom, da igra košaku, da bude uveče u diskoteci, a dođe, ne može. Platit će na terenu. A što se tiče ovoga, na svaka tri dana tu je bitan trener koji Željko to fantastično radi. Primer Partizana, govorim samo, da se minutaža gleda. Ne mogu pet igrača da igraju svih po 40 minuta svaka tri dana, nego mora da ima 12 igrača. Mora i tu da se dozira. A da li eto i u drugim sportovima nekim bi isto trebalo to raditi? Da, fudbal 90 minuta utakmica, do duše fudbal ima negde lufta da malo zastanete po 10-15 sekundi da predahnete. Što kaže ona emisija, da se ja pitam, trebalo bi u fudbalu da bude 6 izmena da bude možda. Dobro, oni su sad prihvatili su ono pravilo od prošlog svetskog prvenstva da bude 5 izmena, to su uvažili i to jeste dobra stvar. Interesantno je, evo i mediji prenose, to smo i videli na snimku nakon reanimacije Dragiše Gudelja, da je posle nekog vremena kada su ga sprovodili do ambulantnih kola, on odjednom ustao i hteo da ustane. E sada prenose da je hteo da nastavi, ali... Dobro, on je bio u šoku, znate, ono, mlad momak. Da li je normalno da nakon, eto, neko koje je... Pa normalno, probudio se, nasmeo se. Da odjednom ustao i hajde, hoću da ustanem, da nastavim. Pa dobro, nije on baš ustao, on je otvorio oči, bio je srećan, nije bio svestan šta se dogodilo, bio je bez svesti, to je... Nema on pojma šta je bilo, pričat ćemo posle, da, da. Da, zato što, evo, kažu, kao što sam rekao, prenose da je hteo da igra, ali videlo se na snimku kako je krenuo da odgurne ljude i da ustaje sa tim kolicama. Dobro, nije bio svestan, to su nesvesne radnje, posle tog šoka. Koliko inače koliko sportisti sami rekli ste i sportski život van samih utakmica i treninga. Mnogo koliko utiče, mnogo vode računa zaista sportisti. Znate da smo u proteklih 20 godina viđali reprezentativce i bilo kog sporta sa možda cigaretom, sa nekom čašom alkohola, u kojoj meri to... Pa u nekoj meri kad su neke proslave sporadično par puta godišnje nije ništa, ali imate sportista koji su bili najveći talenti u Jugoslaviji, u futbolu, da ih sad ružno da ja nabrajam, znaju ko prati, koji su bili vrhunski talenti, a sa nesportskim životom su uništeni. Tako da je to sve, ali sve su to mali procenti. 95% sportista možete odvedeti u diskoteku, da im sipate koja ćete piće, neće da piju, popiće sok, smetaće im duvanski dim, ostaće do... 1-2 sata, neće ostati do 5 sati kao svi mladi. Znači, oni su sami. To sve, možete da pričate kako hoće. Ako neko nema voljni moment i hoće tako da živi, ne vredi govoriti. Pominjali smo razlike u sportovima, da drugačije pregledi se. Normalno, da zbog napora, na primjer. Da, i ima logike. Koliko se razlikuje, recimo, eto, ovi koji su nešto popularni, fudbal, košarka, rukomet, ipak su zahtevni sportovi, dosta fizički. Ali su timski, idete, leo, lesno možeš da odmoriš 2-3 sekunde, ne moraš. Ali, na primjer, po meni je najteže atletika na 42 km. Da, atletika je nekako, zato i kažu kolosni sport. Planinarenje, to ima to sve u pravilniku, koliko je koliko doziranje, koliko mora da se izdrži test opterećenja na 3 nivoa, 5 nivoa, kad se trči na traci. Kolika je saturacija, koliko je protok, tako dalje.
E sada, što se tiče mlađih kategorija, vi ste bili doktor u svim kategorijama, koliko se vrše pregledi u mlađim kategorijama i koliko su oni bitni? Pa oni su bitni u mlađim kategorijama do, ne znam, 18. godine, pedijatar je taj bitan, da, vrše se, ali isto se vrše ako je 15-16 godina neke ptivati, isto treba se uraditi ultrazvuk srca, može od njih 100 da se otkrije neka srčana mana koja nije prepoznata ranije rutinskim pregledom. Da li je moguće da se razvije neka srčana mana? Znate šta je bilo dobro? Ta je preventiva jako skupa, to najbolje radi po meni Japanci. Sam ja bio mali klinac, bili su neki autobusi i bilo obavezno fluorografisanje pluća, jer je pre mnogo davno godina bilo mnogo tumora. I sad vi kad bi uzeli, ali to je skupo i teško izvodljivo sad, daleko da odem, kad bi radili sad svima gastroskopiju, da vidimo želudac, našli bi kod 2-3% ljudi karcinom želuca, kad bi radili sad svima opet, to je sad milion ljudi uradili fluorografisanje pluća, nestavi nekom karcinom pluća koji nije znao da ima, znate. Ta preventiva. E tako kad se radi sportistima, od njih 100 sportista jednom se ili dvojici nađe srčana mana, nađe se neka anomalija. Znači, što može da spreči neke ovakve ishode. E sada, sećam se ja kada sam trenirao da se dešavalo da ti pregledi budu manje više rutinski i da nije dovoljno vremena uloženo i da se nije dovoljno posvetilo tom pregledu, da to bude nešto regularno. EKG deluje u redu, čak krvnu sliku nekad se nije ni radila ili slično. E sada, to je bilo neko vreme kada treninzi su tek počinjali da budu svakodnevni, tada je bilo nekoliko puta nedeljno. Koliko je bitno da se to promeni? Doneto je pravilo svuda, čak i u afričkim zemljima da ide. Pa zna se im da se glava i vrat, grudni koš, stomak, EKG, pluća, laboratorijske analize, gledaju se da su spušteni tabani, gledaju se ekstremiteti, sve se živo gleda, zubi, krenici, sluh, znači sve po sistemima se gleda. Sve. Evo ovde prenose da šta je rekao i Gudelj, kaže za njega su to bile 2 sekunde kad se ovo desilo. Čovjek nije svestan da je on bio... A dobro, bio je prekid svesti, normalno da nije svestan i bolje što nije. Koliko treba oporavak od nekih ovakvih situacija? Znate šta, zavisi to sad, ja ne mogu da kažem, zavisi šta je uzrok. Ovde kažu da je došlo do kardiorespiratornog zastoja. Jeste, a rest je nagli prekid rada srčanog mišića i onda lančana reakcija, nema kiselnika, nema cirkulacije i ide brzo smrt. Koje posledice mogu da budu sve nakon ovoga? Posledice, kada kažemo u ovom slučaju, hvala Bogu... U velikom broju slučaja van bolničkih uslova pristup lekara se završi smrtnim ishodom. A evo, hvala Bogu, u ovakvim slučajevima šta sve treba proveriti posle? Pa tu već proveravaju, radit ćemo i koronarografiju da snime korne sudove, radit ćemo i ultrazvuk srca, magnetnu rezonancu, sve živo ćemo raditi. Jel treba ono što mi kažemo uzduž i popreko, jel treba i na neke druge organe obratiti pažnju? Sve živo. Sve? Od mozga do cirkulacije srca, pluća, svega, stomaka, sve. I posle čega, koji je to moment kada jedan doktor kaže igraču, u redu, ovo je trenutak kada ti možeš da se postepeno vratiš treninzima? Pa evo, ajde... Eriksen se vratio, on igra sad i dalje igra u velikom klubu. Treba vremena i radit će se kontrolna analiza, ne znam u kom periodu i kad bude sve idealno. Vidjet će se šta nije valjalo, šta je iskakalo iz normale. I kad budu sve kontrolne analize i kad bude mogo da radi test opterećenja, da bude dobar, postepeno, onda će se vratiti. Kada? Pitanje. I dobro je da se uopšte vrati. Da, za sad kažu neće se vraćati do kraja sezone. To je svakako nekoliko meseci. Nije puno, ali eto, nadamo se da će što pre i da se vrati ukoliko to želi. Da, imali smo situaciju, sad sam setio i Aguerova, čuveni igrač, kako je prešao u Barcelonu, on je morao da napusti baš zbog nekog problema koji je do 30 i neke godine nije uočio. Moguće da se pojavi tada nakon 30 i neke godine neki problem, da on mora potpuno da završi karijeru? Ne znam konkretno na koji bolest je on imao, šta je imao. Rekli su da je neki srčani problem, ne znam tačno koji je u pitanju, da je morao... Završ se od zamora, nije dobar zalizak srčani, nije dobro, napravi se neki interes, svašta može da bude. A eto, nakon tog završetka karijera... Pa evo, koliko, izvinite, koliko ljudi, pa se negdje spiše, ne dobi karcinom u 30 godina. Da, nažalost, sve češće... Mislim, sad čitam, znaš, karcina ovoga, karcina onoga... A eto, još samo da vas pitam, koliko je za jednog sportistu, nakon što se aktivno bavio i profesionalno sportom 20-30 godina, koliko je loše i da li je loše da naglo prestane da se bavi? Da li treba da postoji neki postepen prestanak, da on nastavi da se bavi rekreativno ili kako? Sad ja ne znam, to je individualno, ali svi sportisti koji
koji su naglo prestali, na primjer, kaže, oprašta se danas od fudbal prezentacije, ne ide sutra na trening, evo, primjer, Novice Veličkovića, koji je bio vrhunski igrač, sad je funkcioner u Megi. Dobro. Sad on povremeno, koliko on meni priča, da sam njega za primjer, ide na neku rekreaciju jednom nedeljno, čisto se održava, ali to mu je u krvi, u nogama, u psihi. Sad. Da, sportistima je teško, ali sam htio da vas pitam da li je loše po zdravlje za njih da naglo prestanu odjednom da... I da naglo prestane ništa, bavi se drugim stvarima u životu. Doktore, hvala mnogo što ste danas bili moj gost.